Marko, ja ću malo se poigram rečima. Zbog sajma peglane kobasice odložena je utakmica za utorak, ali je to prilika da ekipu iz Aleksinca ispeglamo, da tako kažem, nastavimo peglanje. Tako, znači, promenjen je termin utakmice, nije nam mnogo odgovaralo to zbog sledećih utakmica, ali šta da radimo, peglane kobasice je jedna fenomenalna manifestacija koja treba dugo godina da bude u Pirotu, tako da smo izašli iz hale tih nekoliko dana i spremili se za utakmicu sa Aleksincem. Dobro, ali s obzirom da je bilo priprema za sajam, vi niste mogli ni da trenirate, gde ste radili? Radili smo u tehničkoj školi, u pedagoškoj akademiji i u Dimitrovcu. Dobro, Dimitrovac ima dimenzija, tako kažem, inače ove dve salice vam nisu, Bog zna kako, odgovarali. Ove dve salice su manje, da kažem, odgovarali su nam i one, odradili smo, da kažem, grupnu taktiku sa 2 i 3 igrača, snašli smo se, odradili smo ono gde je škripalo u odbrani pick and roll, odbranu blokada, tako da smo se snašli, odradili kvalitetne treninge i juče smo išli u salu u Dimitrovgradu da odigramo malo i 5 na 5 na širem terenu, tako da danas, posle današnjih treninga, bit ćemo sigurno spremni za utakmicu. Igrano je kolo ovog vikenda, šta ti je skrenulo pažnju, šta je bilo dobro po nas, šta lošo? Kolo je odigrano i rezultati su baš onakvi kakvi sam prognozirao posle Zrenjanina, da će naša utakmica da odlučuje mesto broj 4, ko će bude četvrti, sam usamljen na toj poziciji ko pobedi, a ko izgubi bit će dalje u onoj grupi od 5. do 8. mesta. Dobro, mi ćemo nastaviti, naravno, sad posle svega što se izdogađalo i posle one velike pobjede, da tako kažem, došla je mala pauza, ali ekipa Napretka je ništa slabija od recimo Proletera, Zrenjanina i tako dalje. Ekipa sa kojom i trening utakmice, kako ja kažem, igramo kao da su prvenstvene, tako da će biti veoma teško. To je, da kažem, uvek derbi utakmica. Znači, ja dok sam igrao i dok sam svaki put kad sam vodio ekipu i kad sam bio... Uvek je bilo na nož, da tako kažem. Uvek je bilo na nož, da kažem, i tako će sigurno biti sutra. Znači, oni su se spremali za nas i mi za njih. Oni su nas pobedili, da kažem, 5 razlike na 1 posjed u prvo. Znamo koji su njihovi najbolji igrači. Znaju oni naše igrače, to je sigurno. Da kažem, pun utakmice smo između sebe odigrali, tako da neće biti velikih taktičkih iznenađenja, to je sigurno, i da će biti sigurno jedna zanimljiva utakmica za gledanje sa puno kvalitetnih poteza, to je sigurno. Znači, mi smo i direktni rivali na tabeli. Tako je, kao što sam rekao, ko pobedi biće četvrti posle 15. kola, što je uspeh i za nas i za njih sigurno. Dokazujemo da se na jugu igra dobra košarka i to će biti sigurno, nećemo strepeti za opstanak ni jedni ni drugi, tako da ćemo i sledeće godine igrati. Oni imaju neke igrače, da se našali malo, koji 100 godina igraju za Napredak. Kakva je tu situacija? Šikman je tamo njihov kapiten, mislim da je kapiten i da igra najviše godina tamo. Sigurno je jedna od dvojice najiskusnijih igrača, Šikman i Slaviša Bogavac iz Konstantina, i Internacionalac je prešao kod njih. Sigurno od njih preti najveća opasnost. Imaju dobrog playmakera Đurđevića, koji je bio povređen, ali će protiv nas, i njima je ova pauza, da kažem, bila dobrodošla, tako da će sigurno igrati protiv nas. Imaju Stefana Stanisavljevića, koji je igrao kod nas. Imaju dva izuzetno dobra beka, Jančića i Zornića, tako da će biti stvarno jedna kvalitetna utakmica. Ono što želim da zajedno poručimo Piroćancima, to je da ste i ovom pobedom u Zrenjaninu i sveukupnim odnosom prema igri i zalaganju zaslužili da sutra u komšijskom derbiju, i ja bih rekao jednom od derbija kola, hala bude prepuna i da vam i ovoga puta ljubitelji košarke pomognu, jer će biti težak meč. Tako, bit će izuzetno težak meč i kao i do sada pozvao bih publiku da dođu u što većem broju, da nam pomognu kao i uvek, da budu naši šesti igrač, da bude, da probamo da odigramo još jednu kvalitetnu utakmicu, jer su ovi momci, ovaj klub zaslužili takvu podršku sa tribina. Da li igrali kod kuće, da li igrali u gostima, igraju do posljednjega toma snage, tako da će to, mogu da obećam da će to biti tako i sutra.
Malo ironično pitanje koje ću ti postaviti, da li smo kompletni, znamo da nismo, znamo kakav roster imaš, znamo na koliko igrača možeš da se osloniš, ali kakva je sveukupna situacija? Tih osam koje najviše koristiš, jesu zdravi, jesu spremni? Da kažem, imamo problema sa Matovićem, koji se, jedan veliki problem smo imali, cele nedelje nije trenirao sa ekipom, danas će prvi put trenirati sa ekipom, skočni zglob je samo dobro. Samo što treba. Skočni zglob je dobro, da kažem, sanirana je povreda, posle današnjih treninga znaćemo koliko će on moći igrati u sutrašnjem meču, zato što nas već u petak očekuje još jedan meč. On je hrabar momak i sigurno će želeti da igra i sigurno će hteti da pomogne ekipi koja i biće nam preko potrebna njegova pomoć. Ljubitelji košarke, da to Marko i ja zajedno poručimo, ekipa Pirota zaslužuje da napunite halu Kej sutra uveče i na takav način uzvratite ljubav koju oni vama daruju. Marko, samo napred. Hvala vam.